prethodna dva dana bila su ispunjena energijom i muzikom. Ovaj, tu su bile koleginice iz Beograda, Biljana Jovanović, Marija Čukoska, koje su vodile sjajne radionice. Imali smo priliku da čujemo njihove koncerte u galeriji, bile su prepune sale, radionice su bile izuzetno posećene. Ovaj, mislim da je za decu bilo ovo od velikog značaja, jer je povratna reakcija bila neprocenjiva. Ovaj, bilo je dosta mlade dece, ovaj, koja je najavila da će da želi da postane ovaj, ili da budu pevači ili da budu ovaj, instrumentalisti, da sviraju neki instrument. Ovaj, i mislim da je ovaj projekat dosta uticao i pedagoški i ovaj, dao im jednu inspiraciju kojim putem mogu da idu u životu, ovaj, jedan alternativni put muzike, ovaj, koji je ispunjen kreativnošću i ovaj, raznim ovaj, drugim izazovima ovaj, koji trenutno u Pirotu, dakle u Pirotu treba što više da se organizuju koncerti klasične muzike i ovaj, mislim da je ovaj projekat jedan uvod. Ovaj, nadam se da neću stati na ovome, to jest cilj mi je da napravim jedan veći projekat, da uključim ovaj, više izvođača, više ovaj, umetnosti, dakle da budu tu i likovna i muzička, ovaj, Bože zdravlja, nadam se da ovaj, će biti prilike da sledeće kulturno leto bude bogatije i da imamo više učesnika. Ovaj, odlično smo počeli, ovaj, reakcija publike, reakcija dece je bila izuzetna, nama je to velika snaga, takođe i meni. Ovaj, potrudit ću se da organizujem ovaj, što bolje sledeći put kada budem pravio projekat.